Pa tu su bile izmene zakona o turizmu i pogotovo doneta jedna uredba o uslovima i načinu utvrđivanja visine godišnjeg iznosa boravišne takse za fizička lica koje pružaju ugostiteljske usluge smeštaja u objekte domaće radinosti u seoskom turističkom domaćinstvu. I tom uredbom su propisani načini i rokovi plaćanja i mi smo morali da uskladimo znači našu odluku, tako da ta odluka ide na narednoj skupštini. Nacrt je dat na sajtu, tu su novine za ta fizička lica koja obavljaju tu domaću radinost, pružaju usluge, a imaju rešenje o kategorizaciji nadležnog organa i oni će od naredne godine po ovoj odluci morati da plaćaju godišnji iznos boravišne takse. Bila nam je u poseti turistička inspekcija iz Ministarstva turizma i mi smo konačno dobili kategorizovani smo kao grad Pirot treća kategorija turističkog mesta i tom uredbom je propisano 2000 dinara za treću kategoriju da se plaća iznos boravišne takse po individualnom ležaju. Što znači ukoliko neko ima četiri ležaja, godišnji iznos će mu biti 8000 dinara. Da. I LPA, naša služba, će administrirati boravišnu taksu i donositi rešenja svim kategorizovanim pružacima ugostiteljskih usluga. Kako je bilo do sada naplata upravo te boravišne takse? Da li je to išlo preko Pa, lokalnih to samouprava je, ili je više išlo preko ministarstva? to ide, išlo do sada preko turističke organizacije grad. Da, oni su to radili, a od sada je to prebačeno kod nas. I u toku izrada i Ministarstvo turizma izrađuje e-turista se zove jedna aplikacija gde će naravno svi podaci o tim obveznicima biti na jednom mestu i nama će biti lakše da uzimamo te podatke od tamo. Da li će sada ti iznosi biti drastično drugačiji u odnosu na ranije godine? Biće veće jer smo do sada bili četvrta kategorija, sada smo treća, da. Tako da mislim, a i s obzirom da mi imamo pravo prinudne naplate i sve, bit će to jedan malo veći nadzor za obveznike.